E deste ljudi, dobrodošli u Minecraft, s vama je Joleful i ljudi, danas nastavljamo sa nelogičnim Minecraftom 4! Ma noge, okej, če još bukvalo sad još novi deo ove mape preko, ajde igramo. Ja klik da ovo kao posljedna mapa, to je za treći da je bio posljedna mapa, nije, laguje, totalno laguje, tako da ajde igramo. Boom, okej, what? Pressing buttons is wrong, most cases, njeh. Ne, ili me još me spasi? Ili me nešto da me... Jaj, ja mislim ako umrem, ja mislim da trebam čekam da umrem. Trebam samo čekam polako, moju smrt, jednako ako nemam lomim ništa, nemam ništa u inventori, u knjizi, please, knjigu pomozbi, ne, nemam ništa. Polako, gorim, jel tako, to je to. Konji, dobro, umrit ću, dobro, mislim neću da umrem, glavno. What? Pressing buttons is wrong most... Kill, da ne gubimo vreme, čekaj, imam nešto u inventori. Nope, treba nešto negde. Bilo gde. Kaže kao ovde. Fish is fried, no plus food, what? Ovo su drugi, vjerovatno drugi youtuberi koji su bili ovaj, da ovo su Pat & Jen, Captain Sparkles, evo Captain Sparkles, ovaj ostatak, nemam pojma koji. Vjerovatno znam neki, ne znam kako zove tačno. Nima negde neko drugo dugme? Neko, možda trebam samo da kliknem negde po knjizi, hints. Check if something changed to the lobby. What? Check if something changed to the lobby. Sve... Si to ti? Tutu! How to play, okej, how to play. Imamo yellow terracotta, green terracotta i crveni terracotta, bum! Šta sad, šta trebam postavim sve? Pam. Param pam. Ne. Ne. Žuti. Param pam. Nope. Ne mogu da padnem. Ne mogu da padnem. Samo udim do vam. BOOM! To. Nekon što sam sad uradio, what? Wop, i okej, nope, what? Kako sad ne mogu iskočim ovdje? What? Vopre sam uspio, kako sad ne mogu uspio? What? Ja ne mogu sva zlovim blokuje ovo. Znači, sad bar mogu da ih vidim, okej. Aha. Okej. Znači, mogu, vude ne mogu. Okej, ovo je sve, sve, jep. What the fuck. Evo me nazad, iz nekog razloga, pukla mapa, okej, idemo ponovo, bum. Ja ne mogu da imam ponovo, what? What? Čekaj, what? What? Kill? Ok, idemo kill. Ok, evo ga, tu sam sad negde. Tu sam negde, ok, šta evo. Nego tamo dume, iskreno. Kako? Evo i tamo dume neko, čekaj, ćemo idemo tamo. Ne, ja nemam pojma što se dešava. Ok, znači tako si igramo, a? Znači što? Ok, mogu. Znači vamo, pa vamo. Fail. Totalan fail, okej, odavde. What, kako prođem kroz ovo? Kako ja sad... Ja neko znam kako prođem sad ja kroz ovo. Okej, mods, od ja tamo do vama možda, a, el to rešenje? Čekaj, ili moguće da skokoviš? Wow! Jako teško. Okej, wiiii! Pa da, ovaj nemoj se uspe. O tako. Pa kako se ovo uspe? Verovatno ima neki putić. Sad odakle je putić, nemam pojma. A kako ja mogu da znam odakle je putić? Walk around. Walk around. Nope. A ovdje je sad zid, kako bi onak uspeo? Wiii! Nope, ja bi samo probao povežao čara bi se ponovo. Dugme! Dugme ne radi ništa. Wait, what? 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 Zašto ima ono? What? What?
Šta se ovdje dešava? Nelogično je previše! Čekaj, dugo mi se s ove strane. Klikni. I naravno, mi se zabalo skroz. Ne, nije, sve okej. Okay. Čitao sam! Previše nelogično! Rekao imam neki magon zid, kao. Čekaj, probavimo ovdje, okej. Okay. Tu neka vratašica, vratanca, šta god da, suglasimo ovu vatricu, idemo malo. Ima čest tamo, čest. Ne meš u čestu, please. Ima pik, imamo pik, možda nešto radimo sa pikom, ili možda ne. Neko ima nešto iza disappearing wall, znači nešto... Ne, ne! What? What? Kako što se ovdje dešava, ovo mapa je totalno... E, to je to. To je to pizda, vidi ga. Vidi ga. Aha. Aha. Hopa! Rekao je nešto možda iza ovog zida, čekaj da ne izgubimo ovoj pikir, ko znam, možda će... Ne mogu ja uradim samo ovo. I to je to. Ma Jerević, kako čitam, lomio sam sa pikom. Lol. Lol. Okej, nije to to. Ja imam ideje, imam malo čitno, koristit ću ovaj blokovi, radit ću parkour tako, pa vidimo što ima bude gore. Ako kada smo čitali, neka kaže, boli mu! Ovo je lažno onako ovako, ovo ne bi smjelo se desiti. Boli mu šta ra... O, uopšto ne bi me smjelo ovako, lajte. Uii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 
What? Šta je ovo? Šta se dešava? Ako ubrom nisam kriv... Kriv sam što sam ubrom! Pa kako bi radio normalno ovaj parkur? Kako bi neko normalno radio ovaj parkur? Mislim se koristio ovaj pik samo zbog toga. Jer ovo će te trole, nije nigde rekao da ne mogu lovim blokove. Verovatno. Da, ali ko će me probodit? Ne može! Ne dam! Ne dam! Okej. A kaže sam čitao, nisam čitao, tako. Ne mislim da treba se koristiti, treba 100% koristiti. Znači, nema razloga da ne koristi moj pik. Verovatno, šta kaže? Šta kaže ovdje? Ne! Nemo! Parkur! Ne, kako sam... Kako sam pao, tako sam treći level, već sam po 14 minut. Evo, prođem ovdje. Evo, prođem ovdje. Okej. Ima nešto ovdje, čekaj, aaaa, ću radim lepo, voli bubu. What? Mushrooms? Okej. What? One mushrooms! Mushroom! Too! Bože, brat. Šta se ovdje, čemu se radi ovom? Oooo, okej. O ne. O, parkour. O ne, ja sam gotov. Ja ne mogu udari moj parkour. Mogu! Udari! To prošao sam! Još gori! A imam dovoljno vremena! Jer gorim! Okej! Još joj gorim, sad je okej! Sad je okej! Ne, nemam puno vremena, ajde! Parkour! Parkour! Soba! Haha, not this time, reset. Mogu samo izblema ovdje. Već mu zapali i ovdje. Vjerovatno hoći. Please, malo pomoći. Don't pass the first obstacle. Znači ovdje. A možda... It you kill! What? Uspio sam, what? Ok, to je to onda. What? Što se ovdje dešava? Ok, nemam, ovo je vrvod. Brate. Ali brate, čekaj, ja sam zbunjen, stani. Ha? Brate! Ima neka fora, ne znam koja je, ali ima fora. Gledaj gore.
Gledajte kolore, 3, 4, sad. Ja se zajebo. Ja se zajebo skroz, ja ne znam da uopće vi vidite to. Zato imam probimo, čisto da možete gledati. Čekaj, znači ja gledam gore. 1, 2, 3, 4, 5, hopa. Okej. Level up, please, please. When you look up, something happens down. Can't get it, click here. Aha, one block cloned, what? Eto. To works for the gold color name. What? Works for the gold color name. North? What? North? Evo ga, north, znači north. Šta? Aha. Znači north, pa south. Pa north. Pa north. What the fuck? Pa south. Pa south. Pa north. Ček, pa north. To je to, idemo bre. Oh! Ajoj, kako teško stvari. Kako Minecraft lud. Oh, lik je genije. Ovo lik koji pravi ovu mapu je genije. Brate, ja ne mogu verujem. E, mogu, dobre. Okej, okay. Okej, okay, gdje sad? Mogu skočiti no, okej. Okay. Aha. Sad na ovo. I mogu ovdje. To je to, okej. Okay. Opa, what? Try to die again, lol. Ajoj. Mama! Mama! Did you really thought is that easy, eh? What? Lol. A sam moram umrem. Šta se dešava? Moje noge! What? Jump. Lol! What? Ah? Danger falling animal. Padajte mene! Imam previše regen pa mi ne mogu ništa. Parkour! Opa! Kako sad? Opa! What? Zašto sam došao do njega? Možda taj ne dobijem fall damage? Fall damage! Sam uspio, nisam. Ok, nije tu do voda? Imamo do gore možda? Voda, please? Nope, nije. Nope, nije. Nope, ni blizu, čekaj. Danger. Knjigice, please, level 6, please, ne tražim mnogo. Čekaj inventory button. Zašto ne radi ovo? Radi, to je to. Ja ovo ne mogu da verujem. Ja ovo, ne da ne mogu da verujem, ovo je nemoguće. Sam pokupio bar. A pokupio sam ga, ne lažite. What? Se ostvorilo još, to mi čini. Hopa, what? Nema dume tamo, ali šta je ono ovo? Ovo nemam što uspeo, okej. Okej, dobro. Znači ovdje... Dobro, pokupio sam Iron Nuggets, okej. I šta je s Iron Nuggetsima? Ima nešto tamo, opa, ne, zin! Svi izgubimo Iron Nuggets. Izgubio sam Iron Nuggets. Šta je s Iron Nuggets, majke ti? Okej, Iron Nuggets. Wee! Okej, i šta sad vamo? Možda ih pečem, ne znam. Okej, ovdje imao isto vjerojatno jedan. Jop, se moram do tamo. Okej, button. A ja nemoj da dođem do button. Aha. Chef? What? Daj ću mi jedan call, čekaj. Tamo su mi ostali metali, neee! Game mod, ne mogu, ne želim. Uspio sam bio, boli me, daj mi, uspio sam, već sam bio došao do ovde. To što nisam se bio setio ranije da uradim nešto druga stvar. Okej, evo tebi jedan to, daj mi to, hvala tebi. Evo ti jedan to, daj mi jedan ugli, okej. Za ugalj kako to ti, evo tebi, recimo, zašto ja uopšte ovo radim? To, okej.
Vidite, evo, redstone i... what? Redstone i iron nugget. Znači, skroz tamo, bum, ovo se ispeče, sad čekamo malo, za to vreme samo ponovno da pogledam da li se ovdje... Koristim game mode zato što ovaj Minecraft laže. Pa nisam ja kriv ako koristim game mode, nego to je totalno normalno. Dobijemo 3 od toga. Aha. Ja možda nabavimo, da, nam kupimo... Da, to je to, to je ta logika! To je to. Okej, bla. Ne želim da radim moj parkour, zato što ako padnem jednom sa parkura, mora sve ponovo. Što je jako loše. Okej, cepaj. Daj mi to tu, bum, imamo 3. Sad nam trebaju ove dve stvari ponovo. Znači, jedan ugalj. Okej, jedan ovaj. Bum. Okej. I sad na kraju nam treba jedan redstone. Bum. Okej, još malo samo. Samo malo. Ako pa, can be placed on. Block of diamond. Block of... A kako bi ja uspio sad do tamo? Od svega toga, kako bi ja sad uspio do ovdje? Više nekako okolo, ne kontam. Ja, ovo ima neka fora, verovatno, ne znam... What? Dugme. Si sad pravi. Aha. Da, to je to. This level is not bugged. Okej. Ne znam. Ne, moj odgovor je, ne znam. What? Šta? Ako ja uradim ovo za džabe? Razočarat ću se. A ček, svoj moramo ovo, pa ovo. What? Ovo, pa ovo. Okej, to je to. Gurni. Okej, vidim to, pa to. Bum, ode dole. Nice. Okej. Ne! Umro. Čekaj, moram iz početka, ne moram. Mislim da ne moram. Dobre, ne moram. Okej, znači mogu da gu... Ali ima nešto ovdje? Verovatno je to sticky. Aj, ako guram ja vam ovo... Okej. Ali kako sada... Aha! Nemo ga sticky ovdje, verovatno, da. Sticky je tu... Aha, ovo bi morao super brzo onda. To je to bre, okej. Nope. Ovo da povlači? Nope. Aha! Bobo! To je to. Tras gore, tras tamo. Tras povuti, tras tu! Ušlo! To je to! Uspjeli smo! Okej. Šta sad? Šta? Bukvalo! Šta sad? Neki parkour stoji. Ako ovo radim sve za džabe. Ako ja ovo radim sve za džabe. Brate, imam da puknem. Sve ovo što sad pozadi. Mislim da jesam. Ne znam, skočio odavde vam. Opa! Okej. Nije problem. Ne više da stvari mogu ovdje skočim, o nisam uspio naravno. E, ima checkpoint, ovo je checkpoint. Ekstra! Okej. Sve je okej. Nema problema za sad, sve je super, sve je kako treba. Sve je full. Nema nikakvih problema trenutno. Ne ljutim se ni na koga! Ajde, sad imamo checkpoint, sve je okej. Ne, nisve okej! Nisam da skočim tu. Ja skočim vam gore, pa ovdje dole, sad tu, okej, ovdje i checkpoint. Fishing rod, what? Hvataj ono tamo. Vjerojatno odavde do vam. What? Okej, šta želiš ti od mene? A mora da blej? What?
stuck here forever, just quit, give up, you can't pass this level, you are not illogical, better quit, disconnect, you noob, you won't pass this level. Dizađem, pa duđem. Brate, volim ovo! Volim, uništi mi dan! Uopće bi uništio dan i želim sad nešto da to radim za njega, neka hvala! Ali ako izađe peti deo, igrat ću prilike, što bi bilo ekstra. Iskreno ljudi, mapa je ekstra, ima... Mnogo je čudna, znači... Brate, bez hintova ništa nikad ne bi uradio, najiskreno. Ili bi, da ne bi trebalo 2 sata da uradimo ovako, lagano. Ljudi, nadam se da vam se u epizodu ostavite like i ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!